Rekonstrukcijom otvorenih sportskih terena u Velikom parku biće stvoreni bolji uslovi za profesionalne sportiste i rekreativce, a posebno za učenike osnovnih i srednjih škola. Projektom je, osim košarkaškog terena, predviđeno i uređenje pešačke zone, tribina, kapije, ograde, zatim radovi na kišnoj kanalizaciji, kao i nabavka odgovarajuće opreme. Sredstva u iznosu od oko 147.000 evra obezbeđena su iz programa podrške Evropske unije razvoju opština u Srbiji. Praktično znači da ćemo mi u narednom periodu, znači u narednih mesec dana, krenuti u proces javne nabavke za izvođača radova, pošto smo celokupnu projektnu tehničku dokumentaciju već uradili u prethodnom periodu i kako proces javne nabavke traje određeno vreme, tamo negde na proleće kada krene sledeća građevinska sezona, ući ćemo u rekonstrukciju celokupnog terena, znači i samog terena i tribina koje se nalaze oko njega. Ukupna vrednost projekta procenjena je na oko 174.000 evra. To znači da će radove finansirati i lokalna samouprava, koja za te namene treba da obezbedi nešto manje od 28.000 evra.